Ja vidim ove palanče na ovako lepom broju, na temi koja je još uvek na margini tema, ali uskoro će to da postane, jel, i udžbenička materija, daj Bože. Vidjet ćemo kad i kako. Gospodin ovaj što stoji pred vama je jedan od mojih narodnih heroja, znači ljudi koji na nacionalnoj njivi kopaju na najozbiljniji način moguće. U vreme kad to nije ni osobito poštovano, niti osobito radoviđeno, jel? U vreme kad je naša istorija u najstrašnijoj meri isfalsifikovana, ispremeštana, upropaštena i tako dalje, da samo to pričamo, trebalo bi nam jednu nedelju dana, jel, da objasnimo s kojih strana sve vetrovi duvaju i šta se dešava. A Radovan je jedan od tih ljudi malobrojnih još uvek, međutim uvećava se jato s godinama, koji radi na pravi način, znači poštujući genetiku ovoga naroda kome pripadamo, poštujući fantastičnu istoriju koju imamo, a koja je nevidljiva, poštujući jezik koji je jedan od najljepših jezika na svetu, jedan od najstarijih, poštujući ćirilicu, kao što vidite, najljepše pismo na planeti, najfunkcionalniji itd. Radovan Damjanović, izvolite i uživajte, dajte mu za početak jedan onako aplauz. Ovako koje prate, da kažem, slike. I izabrao sam ovo, najnovije koje sam pripremio, to je prolaz kroz sve mape i primere neke jezičke koje se nalaze u mojim rečnicima. To sam odabrao zato što, mislim, ljudi kad čitaju, možda nedovoljno obrate pažnju, interesantno, na slike. Jer ne kaže se džabe ono čuveno da slika vredi 1000 reči. I počet ćemo od ovog teksta koji se bavi starom rasenom ili kako se zove u istoriji arheologije, istoriji umjetnosti, Etrurija. To je oblast u Italiji koja se nalazila i danas između reke Arno, gore, skroz na vrhu i ovde reke Tibra. To je ono što Englezi danas vole da zovu samo srce Toskane, Chianti Shire, bez čuvene vine. Ovo je prostor gde je nastala takozvana italijanska kultura. Stari Rim je, kad je progutao ovaj prostor, proširio se na celu čizmu, da tako kažem, u stvari usvojio sve što su imali stari Etrurci, a koji su sebe zvali Rasen. I sad se, odmah ćemo se pozabaviti jednom malom etimologijom, kako je uopšte došao do naziva Etrurija i Etrurci. Ja sam dao jedno objašnjenje, pošto ono nema pravu etimologiju, u etimološkim rečnicima, uopšte u knjigama, ne zna se od čega to dolazi, Etruskum, Tuskum, pa i sama današnja Toskana. Ja sam to razrešio tako što pred kraj, u sumrak etrurske civilizacije, negde u 3. veku pre naše ere, kad je Rim zagospodario tim prostorom, Etrurci su bili ti jedan za drugim tih gradova koje vidite ovde, koji igrom slučaja svi imaju srpska imena. Možete sami da se uverite. Oni padaju u rimsko ropstvo i kako to obično biva, pošto su kulturni bogati, oni su bili adoptirani u najviši sloj, ti stanovnici koji su mogli biti, a možemo govoriti o tome da su to bile uglavnom samo žene, to je vrlo interesantno, one su prenele tu kulturu u Rim. I evo vidite ovo mesto ovde koje se zove Cere.
Od toga dolazi takozvana latinska reč ceremonija. Jer su, kada su se u ratovima sklanjali kultovi i danas što bi rekli neki verski predmeti za održavanje verskih obreda, ne znam ni sam kako bi to nazvao, oni su nošeni u cere i iz cere. Od toga dolazi reč ceremonija. Pa relikvije. Relikvije. Tako da, sad da se vratimo na ovu reč etrusku, šta bi to moglo da bude? Ideju mi je dala jedna, jedan model životinske džigerice ili jetre. Takvih modela je nađen u glini, u bronzi, prilično. I ljudska džigerica verovatno se koristila u najstarije vreme, moram da vam kažem, jer to imamo posebno podatak o tome kod zaklinjanja. Da su Rimljani, kad su pravili neko tajno društvo ili su dogovarali da izvrše neki zločin ili neki prevrat, oni su ubijali čoveka i svi zajedno zamakali ruke u njegovu utrobu i zaklinjali se, da bi ih ta krv povezala. Znači, ti, dakle, stari narodi, ali tada nisu bili stari, nego moderni narodi, verovali su da u unutrašnjosti čoveka i životinje, da se ogleda situacija celog kosmosa. I zato su vadili džigericu životinja i na osnovu nje postavljali dijagnozu, kako bi nas rekli u proročanstvo, šta će se desiti, kako će se završiti rat, da li će godina biti plodna, da li će se pojaviti neki neprijatelj. To su sve čitali iz džigerice, koja se zove i džigerica, ali i jetra. Za neke manje, da kažem, vraćanja, koristila se džigerica pilića. Znači, mala jetra, jetrica ili jetruška. I ja sam bio slobodan da kažem da jedino etimološko objašnjenje na osnovu svega ovoga što znamo o etruskom jeziku, na osnovu toponima i retkih sačuvanih etruskih reči, kojih nema mnogo, da se radi o nekom prastarom srpskom jeziku. I ti Etrurci, u stvari, u vreme svoje propasti, svedeni su bili na esnaf vračeva, neki gatara i tako. Ono što bi danas imamo u Srbiji poznato kao, recimo, vlaška magija. Ima, naravno, magije svuda, ima i ovde, ono, seoske i to, ali znamo da je pravi izvor magije vlaška magija. Tako je pravi izvor, tako kažem, te na Italijanskom poluostrovu, tih vraćanja, proricanja i tako dalje, bili su raseni. I sam latinski izraz rasa uopšte nema etimologiju. Zašto se kaže rasa? Zato što je podrazumevalo se da kvalitetni život, ono što su Šveđani u 19. veku govorili, kad su hteli da kažu nešto dobro, govorili su Amerika. Rimljani, ti neki prvi, živeli su ovde uplašeni ovo malo mesto. A s desne strane Tibra bila je velika, bogata civilizacija. Prebogata. Ovi gradovi na moru. Neopisivo bogatstvo za stari vek. Velika proizvodnja gvožđa, raznih stvari. Za stari vek to je zaista bilo prebogato. I sada reći vam nešto kratko, pošto smo i na ovom mestu, pomenuo sam Rim. Rimljani sami, ti građani, to je interesantno. Ima kod antičkih pisaca, kod Plutarha, ima kod Tita Livija, svi se slažu da u stvari prvi Rim, to je bilo, bio je Romul, svojim bratom i njegovi pratioci. Oko 200-300 muškaraca, bandita, koji su živeli tu, popeli se na jedno brdo s leve strane Tibra, gde će posle da se podigne grad. Međutim, niko ne čita stare pisce. Šta tamo kaže? Jednog dana Romul je uzeo ralo i volove kao kraljević Marko i iscrtao, to je magijska radnja, pazite,
gde će se podići bedemi budućeg grada. I rekao je tom prilikom, kada je završio iscrtavanje te granice, koja je magijska granica, on je rekao, ko preskoči ovu granicu, pređe bez moje dozvole, bit će ubijen. I njegov brat, Rem, ili u šali, ili u zbilji, preskoči brazdu, Romu izvuče mači i poseče. Znači imamo bratu ubistvo. Stara, biblijska, da kažem, forma. Ubistvo rođenog brata. To se provlači kroz vekove, kroz milenije. Na ovom mestu, sad Romu razmišlja, kaže, šta ćemo da radimo, kako da postanemo narod? Pa kaže, ne možemo bez žena da budemo narod. Gde su žene? Vidjet ćete na sledećim mapama, ovde severno od Rima, živeli su po antičkim piscima Sabinjani, tako su zapisali. Međutim, ja sam uspeo da dokažem, mislim, u ovim mojim esejima, da su se oni u stvari zvali Srbinjani. Da nema nikakvog drugog objašnjenja, jer ni grčki, ni latinski pisci nisu umeli da zapišu početnu srpsku grupu SR. To je, da kažem, sigurno tako i posle ću vam dati neke primere, vidjet ćete da ne trčimo napred. Sad, pretpostavljam, dok sam ja malo ovde govorio, pogledajte, tu je Hanibal strahovito porazio Rimljane kod takozvanog Strazimenskog jezera. Ja sam uzeo sebi slobodu, pošto se ovo okolo zovu Perusija po Peru, klizi po nečemu što klizi, Rusele, mislim, volci, kosa, beda, bijeda, vidite, Jekavska. Uzeo sam sebi slobodu da to jezero nazovem Tražimec. Volatera. Stvarno ne znam šta bi to značilo na srpskom. I tako. Dobro, da pređemo na sledeću sliku. Evo. Ovo je takozvani taj najstariji Rim i ono što često pokušavam da kažem ljudima kad pišem ili ovako držim predavanje, da ne treba uzimati današnju geografiju zdravo za gotovo, jer nekada tako nisu ti predeli izgledali. Vidite, ovo Marsovo polje tamo, ono se nekad nalazilo s desne strane reke Tibra i pripadalo je Etruriji. A danas se nalazi s leve strane Tibra, jer ovo je novi tok. Reka je promenila tok. I sad, vidite, ka Sabinjanima, tu je taj put gde se iz Ostije, Ostije ovde negde, to je staro, prastaro srpsko ime za ušće, Osti, usta. Ima, recimo, Osti na Labi. Ostija znači ždrelo, usta. Tu su bile i solane. Vidjet ćete kasnije, vadila se so, nosila se gore na sever, to je stočarske planinske krajeve gde je bila ogromna potražnja za solju. I zato se zove put Via Salaria. Tamo su i živeli Sabinjani. Znači, Romul sa svojim tim ljudima odluči se i dogovore se s tim devojkama da ih otmu. I pogledajte koliko u srpskom jeziku to sačuvano do danas. Kako mi kažemo kad mladić izabere devojku i oni treba se uzmu, to je svadba. Zašto je svadba? Zato što se familije zakače, oče se poubijaju. Jer devojka oteta. A ona u stvari se dogovorila sa mladoženjom Đuvegijom da pobegne kod njega. Verovatno se to desilo sa etruskim devojkama. One su se dogovorile sa Romulovim ljudima, oni nisu tada bili Rimljani. Oni su bili jedni ljudi skupljeni sa svih strana. Za Romula znamo preko njegove majke Re Silvije da je poreklom, gle čuda, baš iz Troje. Neverovatno. I njegova majka bila Vestalka, i moram evo još to da kažem, ona je Vestalka jer je na sebi stalno imala vestu, veš. Znači nikad se nije skidala gola, bila je uvek opasan, imala je pojas kao zavet doživotnog devičanstva.
i vestita. To je to. Kod Grka, interesantno, ima parteno koje jedino može se čita iz srpske etimologije, prteno, kad je upreteno. Znači, žena koja nosi pojas nije rađala. I ona je, znači, devojka. Da tako kažem. Ona ostane u drugom stanju, šta da radi, mora da bude kažnjena strašnom smrću. Jezivo je to bilo, ona je s nekom divnom životinjom, treba da bude stavljena u vreću i da je se baci u vodu, ta životinja da iskine, dok se bori za razlog. I ona je sad rekla na tom sudu da je nju silovao bog Mars. To je bilo ozbiljno vreme, takve stvari se, ljudi su verovali u Boga i u bogove, a pošto je Romul potomak Eneje, i koje isto božansko porekla, i ako je sad nju silovao bog Mars, oni su rešili da ta deca ne smiju da budu ubijena. I onda sad dolazim opet do one biblijske legende, deca u koritu kao Mojsije plove rekom i zakače se za neki grm koje je neko drvo bilo, kao smokva ili nešto, i tu nađe neka pastirica koju su zvali Vučica, ali možda je bila i Vučica. Inače, ona deca što se vide ispod Vučice, to uopšte nije postalo u Etruriju. Ta deca su napravljena u renesansi, Romul i Rem, kako sisaju Vučicu. To je naknadna pamet. Inače, nekad Etruska Vučica je bila bez dece. Doduše, možda su postao neka deca, ali ih je neko lako. U svakom slučaju, Romul i Rem odrastu tu uz pomoć te Vučice ili žene, to nas sad i ne interesuje, i oni postanu vođe te bande pastirske koja dodijava ljudima u tom kraju. I nasele se na Kapitol. A ovde je bila jedna lokva. Tu je jedan rimski vojvoda propao na konju u močvaru, udavio se i onda je tu posle napravljen kao prolaz za vodu jedna cev koja se nazvala Kloaka Maksima, potom popločana i nastaje Forum Romanum, a s druge strane je Palatin. I sve ove reči koje vam ja govorim sad, ja nemam vremena da kažem da vam izvučem srpsku etimologiju, ali je to sve vrlo lako. Znate. Ovo, što se tiče Starog Rima, mislim da sam objasnio, pogledajte, taj kampus Vatikanus, Vatikansko polje, danas je tu tvrđava San Anđelo i sedište, da kažem, rimskog biskupa, koga mi zovemo papa. Ne zovemo ga mi, zovemo ga oni. Da, mi ga zovemo Franjo. Zvaniš? Ne, Franjo, izvinjavam se. Jako je njemu ime Francisco, pošto je špansko govorno područje. Dobro, idemo dalje. Evo ovo to što sam govorio. Ovo su Solane u Ostiji. Ovo je današnja granica. Ali, reka Ibar nanela nekoliko kilometara, vidite, stavio sam gore, možda na ovom najdužem delu, 5 kilometara, mulja, svega, peska, i produžila se obala, tako da danas Ostija je nekad bila luka na moru, a sada je malo povučena, mada je veće mesto. I ovo su sada, vidite, ja sam stavio odmah da skratimo priču, Srbinjani i to, ali ću vam objasniti, ovo mi je jako lepa priča ovde, u latinskim izvorima najbliži komšije gradu zovu se Latini Prisci ili Latini Priski. I meni je to odmah ličilo na srpsku reč Prisni. Međutim, nisam imao nikakav dokaz paralelni sa nekog drugog mesta. I pre, pa ne znam, 20 godina, ja mislim tako, 20-19 godina, preko asistenta te žene, Ranke Kujić, koji je tada već bio čovek mojih godina, ja sam dobio zadatak da napišem predgovor za njenu knjigu
crveno i belo, srpsko-keltske jezičke paralele. I naravno, da bi napisao predgovor, morao sam da pročitam knjigu gde je bio jedan kratak rečnik. I tamo ima velška reč, koja je keltska, kaže, piše per sign, tako se čita. Per sign, piše umiljato dete. A posle toga, su u latini izvukli persona i svašta nešto. I onda meni se napravio taj neophodni klik u glavi, pa čekaj, kako majka drži dete? Na prsima. I onda mi se uklopi sa etruskim kraljem, koga latinski izvori beleže kao porsina. A on je u stvari prsina. Jer u staro vreme, a to može ko je čitao Dečansku povelju, može da vidi da su Srbi imali dosta smisla za humor. Pa su davali deci imena onako kako mu dete izgleda kad se rodi. Znači, nije baš bilo uvek po ocu, po dedi, nego, na primjer, ako ima svinsku glavu, liči na prase, oni mu kažu, pa, svinjoglav. Međutim, to su radili, kopirali, da tako kažem, i drugi narodi, pa ima i latinsko ime, de porcus, muško ime, krmak, kao svinja. To nije čak bilo ni uvredljivo, nego nešto lepo. Jer morate da shvatite da mi sad danas što imamo ove, da kažem, estetske zahteve, u staro vreme, to nije bilo tako. Ljudi su drugčije doživljavali život, okolinu, svet i tako to. E sad, ovi latini, kažem, pa to su, čekaj, pa to su rodbina ovi. To su latini prisni, koji su njima bliski. Šta bi drugo moglo da bude? I, da tako kažem, završila se ta ideja o tome šta bi moglo to biti priski, pošto da vam kažem, etimologija, latinski jezik, kao i engleski, praktično nema svoju etimologiju. Nema svoju etimologiju. Zašto? Zato što engleski, uzet ću taj primer, engleski jezik je latinski jezik savremeno doba. Kao što je latinski bio neki opšti jezik u doba Rimskog carstva, koji nije imao pravu gramatiku. Ko zna kad je ta gramatika napravljena? Jer vidite, ja sam puno razmišljao o tome i čak evo da vam se pohvalim, ja sam na fakultetu dobio 9 iz latinskog. Znači, dosta sam razmišljao o latinskom. Iz staroslovenskog sam dobio 10. A zašto vam to pričam? Iz engleskog 7. Nije me zanimalo uopšte, nisam želeo uopšte o tome da radiš. I onda, razmišljajući o latinskom jeziku, dopadne mi, posle mnogo godina, iz Londona mi pošalje drug fotokopiju na fotokopiru, papire, iz Britanskog muzeja, knjigu Pavla Solarića, Rimljani, slovenstvo, vanši. Kad se prevede na savremeni srpski jezik, to je participska konstrukcija, Rimljani, slovenstvujući. I još da se pojasni, Rimljani koji su nekada bili Sloveni. I u toj knjizi, otvori mi oči Pavle Solarić, on poznaje 4 nivoa latinskog jezika. 4 nivoa latinskog jezika, on je čovek 19. veka. I on se koristio takozvanim dijačkim. To je administrativni jezik velikih carevina, kao što je bila Habsburška, ili nekih drugih carstava, gde su u upotrebi bio domaći neki jezik, recimo nemački, koji je tek od 16. veka počeo se koristiti, pre toga nije postojao, i latinski. I paralelna upotreba latinskog jezika dugo se odlaže. To se zvalo dijački, tako ga je nazvao Pavle Solarić. I onda u najnižem sloju ima taj veti, stari latinski, za koga izrikom Pavle Solarić kaže da nastaje od vetog srpskog. Pazite, ja to čitam i kažem, da li je ono moguće, čovek pre 200 godina je pričao isto što ovo ja sad pričam. A nije imao Wikipediju, ovaj, laptop, mobilni telefon, Google,
onaj, ne znam šta, pretraživač, kopis, ili da uđe, ne znam, u Vašingtonsku biblioteku, nije imao ništa. Moraju knjige, stavi jedan kofer ako putuje, to je to. I došao je do tog zaključka. I reći vam kratko sad, pošto je, da kažem, taka situacija, šta je bio Pavle Slović? On je bio, za ono vreme, najškolovaniji čovek zvanično. Završio je u drugoj klasi, znači, mislim, druge godine, kad se otvorila gimnazija u Sremskim Karlovcima, on je bio drugi pozicij. On je otvoren 1791. Vidite koje je to vreme. I tamo su se učili grčki, latinski, nemački. I naravno, slaveno-srpski, na kome je on pisao svoju knjigu. Pavle Solarić je upoznao, pošto je živao u Veneciji, upoznao jednu interesantnu figuru, lorda Frederika Norta, koja je pre toga, pre nego što je došao čudnim zadatkom u Veneciju, bio ni manje ni više nego guverner Cejla. Ne znam kako bi vam opisao kakva je to funkcija. Zamislite čaj koji je sav njegov. Čitav čaj sa Cejlona pripada njemu. I taj čovek sa te funkcije, a u isto vreme otac mu je predsednik parlamenta engleskog, dolazi u Italiju, ratuje sa Napoleonom i on postaje zvanično ministar prosvete Jonskih ostrava. Jonska ostrava, to su ono tamo prema Italiji. Tako znane grčke, tako dalje. Sad da ulazim u tu temu koja je potpuno jedna nova tema i trebam jedno predavanje za jesen o tome. Ali reći o što kaže, progovorio bi, gde se denulo milion Srba iz Trakije i Makedonije s početka 20. veka? Gde su oni nestali? To je pitanje za sledeće predavanje. O tom potom što. E sad, da se vratimo na lorda Frederika Norda. Sad Pavle Solarić s njim druguje, oni putuju jedno celo leto jahtom u pratnji britanskih ratnih, engleskih ratnih brodova, putuju Mediteranom i pričaju o istoriji i jeziku. I Pavle Solarić, koji je mlađi od ovog lorda, odbije da ide sa lordom u Rusiju na diplomatsko putovanje, da bude njegov sekretar. Zato što je već bio bolestan. Tada su svi, da kažem, umni Srbi imali tuberkulozu, to vam je poznato. Znači, početak 19. veka. To izvod ima veze s mozgom, možete da postavi. I tu, kod Pavla Solarića, šta će on sada poklon... Ja sam ovako kolokvijalno nazvao poklon i rečnik srpskih reči, koje su ušle u latinski jezik. I on daje 700 srpskih reči, od kojih je nastalo 700 inicijalno latinskih reči, a posle toga 7-8 hiljada u razvijenoj formi. I kaže iz vetog srpskog u veti latinski. I tu je posveta lordu, i tako dalje, kažem, interesantna jedna knjiga, i evo, ne mogu što kaže da se ne pohvalim, i to je tuga ove države i ovog, ne znam kako bi nazvao, provizorijuma, da je čekao 200 godina, tačno, proza Pavla Solarića, da ja prilagodim na savremenu srpsku. Mislim da je to sramota. Razumek? Imali smo dva, tri tada pismena čoveka koji su pisali knjige. Zaharijev Felin, Dositej Obradović, Pavle Solarić, možda sam još nekog propustio, jesam sigurno. Ali to je početak. I idemo na sledeću sliku. Ovako, ja sam malo, da kažem, šire ovo obuhvatio i tražio sam po rimskim mapama. Naravno, nemojte neko da vas laže, originalne rimske mape ne postoje. To je laž. Najstarija rimska mapa je kopija rimske mape i zove se Poitingerova tabla. To
To je jedna koža goveđa na kojoj su iscrtani svi rimski putevi rimskog carstva, ali ona izgleda potiče iz 10. veka naše ere. I to se vidi po jeziku da nije to onaj latinski jezik do 4. veka, da kažemo, do cara Konstantina, nego nešto drugo. U svakom slučaju, kako god bilo, pošto je to prepisivano sa starih karti, pokazuje se ti, ovo čemu sam govorio, tragovi SR grupe. Od 2. do 4. veka na Savi, Dravi, koliko hoćete. Evo, pogledajte. Sa rute. I sad želim još nešto da kažem. Kod tih prepisivača, oni su nekad V, latinično ovo ovako, prepisivali sa U. Ali to, pokazat ću kasnije konkretan primjer, nije dobro. Zato što Rimljani u klasičnom latinskom, onom koje se koristio recimo kada je Cezar ili Kajsar, kako je dobro reći, pisao svoja dela, nije postao. Postao je samo slovo V, a oni koji čitaju, znali su na kom mestu se kako čita. Također nije, bio je jedan znak za glasove C, G i K. Jedno srpasto S, kao naše ćirilično S. To je interesantno. To ljudi koji se bave jezikom i etimologijom uopšte ne uzimaju u obzir. A to su ključne stvari. Nemoguće je pričati o tome, a ne znati da uopšte u latinskom jeziku nije postalo slovo K. Ono K kao ono, ne znam kako bi... I da se koristilo samo u jednoj reči kalendar. Isto interesantno. Koje opet nema svoje objašnjenje, izuzev preko srpske reči ko. Obrt vremena, pojavljivanje istogodišnjeg doba. Kolendo ili kolendo. Eto. Vidite, seronis, verbis, davi servis, sirotis, pazite. Servitio, bosanski gradište, vrbate, srce, da li srbate, teško reći. Sirmium, šta reći? Tu je posečen Sveti Dimitrije Solonski. U Srbiji, idemo dalje. Ovo ovako, samo uzgled da pogledate kako su se Kelti, pošto su bili uglavnom konjanici, i kretali su se, pošto nije baš bilo puteva, u letnje doba uz reke i kroz korita reke kad opadu. Znači Dunav, Sava, pogledajte, to su sve njihova naselja i grobe. A do sada, evo reći još nešto, kad sam razgovarao preko posrednika sa Rankom Kujiš, s njenim asistentom Hlebecom, ja sam rekao, pa što mene žena uzima kad ja mislim da nije reč došla iz Engleske današnje, iz Velsa, nego da je otišla iz Srbije na godinu. Jer za to ima meteorološko objašnjenje. Pre 5000 godina Engleska, Vels su bili okovani ledom. Još je bila ledena kapa. Znači nisu mogli da žive neki civilizovani ljudi, mogli su neki lovci da budu, kao Eskimi ili nešto, kao Ruski, ove Čukči, ili razne gore narodi Ruske federacije prema Severnom polu, kako ima to ti ruski indijanci. Ali to ne možemo govoriti o nekoj civilizaciji gde se razvija jezik i šta je zna. Mada i to su sve relativne stvari. Ne? Šta znači civilizacija, da sad ne ulazim u to. U svakom slučaju, ja sam rekao da je srpski jezik, taj prastveni srpski, u stvari izvršio uticaj na keltski. I za to sam dao neke primjere. I onda možemo da vidimo kako se to i dogodilo i gde. Pogledajte ovaj kraj ovde. To je sve načičkano ili oko Mitrovice. Idemo dalje. E, ovo je to. Sad bi mi trebalo i tablo, ali neću da crtam, sad bi pojelo bi na mnogo vremena, odnosno da pišem slova. Vidite, ovo danas što bi rekli prsti ili taj ris, ne znam kako bi nazvali ove čizme, zvalo se vojnotrija. A stara
moram da kažem pod navodnicima, grčka reč za vino je vojnos. A šta je problem kod tog vina? Kako je to problem? Što oni nisu imali slovo V. Jer po svim klasičnim studijama starog grčkog jezika, Grci su u starom veku imali betu i nisu imali izgovor V. Tek se pojavio u srednjem veku i zato mi kažemo Bizantija, jer govorimo tradicionalno, a ovi, da kažem, Hrvati, oni kažu Cipar. Jer oni govore tradicionalno i klasično. Klasično je Kipar, odnosno Kupar, jer se tu vadio bakar. Kupilo se i tako dalje. Znači, kaže, etimologija je jedno čudo. Ali, pošto ovde, od čega bi moglo da dođe srpska reč vin? Imamo izraz prastari nevin, nevina. I stari izraz vina, krivica. Znači, nevin, onaj koji nije kriv, a vin, onaj koji je izvinut, a izvinut je loza. Znači, čovek ispravan, on je ovako, stoji pravo, a kriv, on je iskrivljen. Vidite, to je, kaže, krivi. Kaže, izvini se. Od čega to dolazi, izvini se? Povi se. Ti kad se izvinjaš, ti se saginješ. A to, gde to ima? Pa to ima samo u srpskom jeziku. I ova oblast zvala se zemlja vina. A ova gde su bili ovi Sikuli i Sikani, reću nešto kratko o Siciliji, samo na Blic, tu su bile smoke. I kako izgleda smoke? Kao sis. I opet dođu smo do toga i sve više što, da kažem, što više govorimo o ovome, ja sam ponosan, sve se više javlja mladih ljudi koji sad istražuju grčki jezik i dolaze do zaključka da grčki jezik uopšte nema pravu etimologiju. Da, u stvari, moram da budem s vama skroz otvoren, ali tome se radi u rečnicima, da su to u stvari izvitoperene, na čudesan način izgovorene, izmenjene srpske reči. Volim da dajem jedan primer, američki izraz za upalu pluća, pneumonija. Pneumonija. Od pneuma. Pazite, Amerikanci su demolirali taj grčki izraz pneumonija. A šta su Grci demolirali? To čak, biću ovaj da sam sve, ne mogu ni ja da odgovorim. Kako se deformiše jezik? Jezivo. A sad zamislite, kroz 1000 godina, kroz 2000 godina, kroz 5000 godina, šta se desi sa jezikom? I evo, što kažem, moram i ovo da vam ispričam, jedan sad smo prijatelj, jedan moj stari čitalac, on je programer. I on radi na razvoju veštačke inteligencije. I bio je pozvan, radio po svetu, i bio je pozvan u Nemačku da radi tu veštačku inteligenciju. Kaže, ja sam osjećao neko bockanje ovako, nisam mogao s Nemcima da se govorim, otišao sam u Englesku, Cambridge. Tu je, kaže, bila malo preteska atmosfera. Jer normalno, Englezi su mnogo pokvareni, znaju da sakriju odbojnost, prezir i tako dalje, što su ozbiljni ljudi. I sad tu sede ti direktori, finansijeri, profesori i tako dalje. Šta treba da se napravi? Treba da se napravi veštačka inteligencija, softver, koji će da klasifikuje tekstove na engleskom jeziku po smislu. Dobro. Stari klasifikatori i softveri rade po principu ključnih reči. Znači, pominje se bomba, ajatola, džamija, znači, to je tekst o islamskom terorizmu. I kompjuter otvara fajl i baca taj tekst u islamski terorizam. Međutim, možda se uopšte ne radi o tome.
Sad kompjuter mora da ide dublje. I sad on njima objašnja zašto to ne može da se napravi na osnovu engleskog etimološkog rečnika. Zato što engleski etimološki rečnik ima lažnu etimologiju. Izmišljenu etimologiju. I navodno je dao ovaj primer, ja se malo nisam otak to da kažem, dao je primer moje reči, engleske stvari koje se koristi, vessel, plovilo. Po engleskim etimološkim rečnicima to dolazi od starofranskog, nešto vassel, kao vaza, nešto šuplje što može da pliva, znači kao orahova ljuska, bla, bla, bla. Međutim, to dolazi od srpske reči vesla. Nešto što se pokreće na vesla. Dobro. Ali to je samo prva stepenica. To je semantika. E sad, iz semantičkog značajskog dela treba da se spustimo u dublji nivo etimološki. Gde je istina tog pojma? A istina je, ako shvatimo kako izgleda veslo, šta je s veslom? Veslo visi. I pravi naziv vesla je vislo. Ono što visi sa broda, sa čamsa, sa bilo čega, kad se upotrebljava i kad se ne upotrebljava. Jer ne vidi se stalno veslo iz vode i stavlja u lađu. I tih zaplovila, da kažem, to sam dosta razrešio, recimo, međunarodna reč karavela, nema nikako, taj brod čuveni, jel? Ne, model, broda ili tip, nema nikako drugo objašnjenje nego da dolazi od stare srpske reči korab. Lađa, čamac koji se pravi od kore. Jer u staro, najstarije vreme, bile su dva tipa čamca. Golica, to je izdubljeno deblo, kad se skine kora, izbori se sredina i tu sede ljudi. Kontrolisano vatrom se izdubi i vi u stvari plovite u jednom balvanu izdubi. A korab, to je malo naprednije, brezova kora koja se nategne preko kostura i imate brod od kore. I sad on kaže njima, gospodo, ja spremam, konstruišem raketu za Mars. Vi plaćate ono sve što treba da se ta raketa napravi, a gorivo je srpsko-srpski rečnik. Ovo je istinita priča. Znači, meni je tako da ako neko bude kriv što posle će se čitati tekstovi po smislu, ta veštačka inteligencija, eto imam ja udjel u tom. Da sam predao, ako je mogao Nikola Tesla da preda navođenje bežično u 19. veku Amerikancima, pa da nas posle lupaju po glavi 100 godina kasnije, eto možda 100 godina, ne znam šta će biti. U svakom slučaju, eto, malo sam se šalio da vidite, u stvari da vam pokažem kakva je razlika između semantike, značenja i etimologije ishodišta. I evo, ponovit ću, za mlađe, koje, ako im je opala koncentracija, znači, veslo, veslo dolazi od srpske reči veslo, a veslo dolazi od onoga što visi. I da se vratim na vestalke. Zašto se kaže veš? Zato što primitivna haljina imala rupu samo za provuče glava i ona je visila. Znači, etimologija je ista, od nečega što visi. I onda latinska reč vestibul, takozvana latinska reč vestibul, to je jedan ulaz u gospodsku kuću, prva kapija, klupe sa strane i ovde druga kapija. I tu robovi koji su doneli gospodu, oni sede, sklone se od kiše i okače kabanice na klinove, oni tu visi. To je u stvari garderoba i čekaonica. Atrium. To je isto mesto gde se sliva voda. I tako dalje. Mnogo ima toga, vidjet ćete koga bude interesovalo, znaći će se, ali mislim da sam, idemo dalje, na sledeću sliku. E, ovde nećemo sad, da kažem, mnogo se zadržavati, ovde kao bi samo nešto da vam kažem o ovoj reci Granik.
Nemci su, to je već poznato, ptice na grani znaju da na nemačkom za reč grenze, granica, nema etimologije. Ne znam se šta početi. Od srpske reči grana. Da nekad čitav mediteran, ovo što je sad golo i sečeno u livadama ili u golom kamenu, ovde su nekad, pazite, to je današnja Turska, bile ogromne hrastove šume. Jer hrast je mediteransko drvo. I granice su se obeležavale nekih oblasti ili imanja za secanjem drveta. I grana. I zato se kaže granica. Mnogo je prosto. Aleksandar kad je ulazio u Persiju, tu su ga dočekali Persijanci. A pazite ovde troje. I sad idemo na Gundulića. Gundulić u Osmanu, pazite, Dubrovčani, znaju fenomenalnu geografiju, trgovci. Opleli su ceo svet. Evo, sad ovde da samo da... Moram da napravim ovaj ekskurs. Ovde vidite, ovo je jedna nadgrobna ploča iz Southamptona. Vi ne vidite, ali ona je metar puta dva. To su dubrovački trgovci platili blizu, u okviru jednog manastira, da se tu napravi, kako oni kažu, taj šrajn ili neka kapela, sa tom pločom, gde će, ako se nešto desi u Dubrovčana, ne mora vam da vam crtam da su Dubrovčani Srbi, ako im se nešto desi, da će tu biti sahranjeni. I 8-9 godina kasnije, negde 1498-9, neki banditi ubiju dva dubrovačka trgovca. To je bio veliki sajam, koji je trajao 3 nedelje. I oni su tu sakrili. I sad, Englezi, kakvi su banditi, oni napišu, kaže, Croatian stone. Croatian stone. Zašto? Zato što je danas Dubrovnik u Hrvatskoj. Zato je Croatian stone. Hvala lepo, gospodine. Eto. Kad Gundulić opisuje ta putovanja i dokle je Srbija, on kaže do Troje. Znači, taj tropolj srpski, kako su govorili stari pisci, završavao se na Dardanelima. A Troja izričito kaže u pržinah krčkog žava, u pržinah morskog žava leži Troja ukopana od grčkoga odlupa. To je kraj Srbije. Naravno, ko će čitati Osmanu? Niko, tako. U Osmanu isto kaže izrikom da je Aleksandar veliki Srb. I onda ga Hrvati stave na novčanicu Gundulića, koji je rekao Aleksandru Srbnemu. Znači, pokradaše sve. I to se krade i dalje. I bit će ovih primjera još. Idemo dalje. Da, ovo sam nazvao Severna Srbija i nije neispravno, zato što ovde, vidite, to je taj srpski prostor čist do 12. veka gde su živele srpska plemena. Evo vi, možete vidjeti, tu su Ljutići, Bodrići, Bodriti i tako dalje. Pogledajte, Bornhol, odakle su navodno krenuli Goti u svoju čuvenu seobu koja traja 300 godina i da su na kraju završili u Španiji, otišli na Crno more, pa prošli kroz sve ove, sva poluostrva Evrope, na kraju završili u Španiji, zvalo se Dunski. A ostrvo Rige zvalo se Rujan ili Rujana. A tamo skroz na severu bio je svetovidov kult i najveći hram u Slovena, Nestor Kona. Jedan moj drugar koji živi u Pragu svako malo ide tamo i čačka nešto izviđa i kaže, svi ovi nemački arheolozi stalno vade tu nešto. To je, kaže, rudnik, šta ima, ono, čupovi, mačevi, non stop se nešto vadi i svi imaju naravno ove pametne telefone i svi njihovi telefoni su zamotani u foliju aluminijsku.
za svaki slučaj da se ne čuje šta priča, i kaže to ne ide uopšte muzeje, negde nestaje. To blago slovensko. Znači, ova priča 100% tačna. Sve, da kažem iz prve ruke, kao što recimo znam Dušana i kad mi on nešto kaže, ja mu sve verujem. Tako da. Ti su u Sloveniji, od prilike kad se uzdigla srpska država u doba Stefana Nemanje, znači, pred kraj 12. veka, oni su poraženi vojno i počeli su, ili su pali pod vlast, ili su počeli lagano da se povlače na istok. A pogledajte reku Labu, pomenuo sam mostim na Labi. Srbi su živeli i s leve strane reke. Karol Veliki, kada je počeo da pokorava te prostore u 9. veku pred svoju smrt, kad je pokorio tu levu obalu Labe, nazvao je Srpska marka. To je lepo, recimo, znati. I evo sad ovo Kašubi, kaže legenda da Angela Merkel uopšte nije Nemica, nego da je Kašub. Znači, slovensko poreklo, idemo. Da, ovo je sad to što ste videli, u sitne detalje. Ovo je ostrvo Rujan, ili danas Rigen. To je neverovatno, to su sela. Sva imaju srpske imena. A skroz gore na severu, da vidite da je bila Arkona, Adolf Hitler je naredio da se napravi odmaralište za radnike. Jer su Nemci merili tu neku energiju obnavljajuću, da je tu mnogo lepo, da čovek može da se regeneriše za 7 dana do 10. I to je ostalo danas u turističkim agencijama, to su izmislili Nemci, odmah od 7 dana. Sad ima 7 do 10 dana. Kad ono idete, ne znam, putujete neko. Eto, ovde sam, da kažem, ispisao sve te Kriviće, Drevljane, Dragoviće i tako dalje, a sve ćemo njih naći i na Peloponezu. Ima jedan Grk koji se zove Dimitrios Petalas, napisao je knjigu Slovenski toponimi, slovenske reči na Peloponezu bez toponima. Mala jedna knjižica ovakva, to je dokaz da su te najmanje knjige najbolje. To je ludilo šta je čovjek uradio. A pazite, nije stavljao toponim. A toponime su svi srpski. I radi se o Peloponezu. Eto, idemo dalje. Dobro. Ovo je mapa Zaharija Orfelina. Iz njegove knjige biografije Petra Velikog. Ja sam ovde samo stavio da bi videli ovde Novaja Serbija. Vidite. Evo ga Krim. Sad, u trećoj svesci, ova mapa se nalazi u drugoj svesci Rešnika, u trećoj svesci sam napisao jedan tekst koji je objavljen u jednom portalu na internetu koji više ne postoji. On je ugašen. Zvao se Fond strateške kulture. Jer sam, ja inače uopšte ne čitam novine, a pogotovo ne politiku. A ne znam šta mi je bilo taj dan, bila politika u nekom kafiću, ja, ukrajinski ambasador, koji se zove Oleksandar Aleksandrović, napisao tekst za politiku, autorski, kako su Ukrajinci lili krv u Krimskom ratu 1853. za Rusiju. Dobro, ali Ukrajina tada nije postala. A kako je nastala Ukrajina? To je dobro pitanje. Došli su Tatari, pritisnuli su Južnu Rusiju ono kad su došli, a njihova ekspanzija je bila u 12. i 13. veku. I Rusi napuste ove stepe, slovensko stanovništvo, ajde tako kažem, i povuče se skroz na sever do Kurska. I ovo sve ostane prazno. Mislim o Sloveni. I onda polovinom 18. veka tu počnu Rusi da naseljavaju gotovu vojsku Srbe iz Austrije. Kao laku konjicu vičnu bitkama s Turcima. Pošto tatarski stil borbe i turski je isti. A Srbi su imali, da kažem, gotovu vojsku, obrazovane oficire i podignuto je na desetine šančeva i naselja na ovom prostoru.
tako je nastala Ukrajina. Ukrajina je nastala u Srbiji. I ja sam to napisao u tom tekstu i rekao sam ti što su lili krv u Krimskom ratu, to su bili Srbi. Oni su, naravno, danas Rusi. Neki su poludeli, imamo i Crnogorce koji nisu više Srbi. Tako imamo i neke koji su Ukrajinci. Znači, to gledamo svaki dan. Imamo sad i Severne Makedonce. Okej. Dobro. Šta je poenta? Poenta je da se mešaju babe i žabe. Ne možeš ti situaciju iz 20. veka da prebaciš u 19. pogotovo 18. vek, kada tamo toga uopšte nije bilo. To je nemoguće. I moraš da pratiš duh vremena. Šta je Krim? Krimski rat, pobedila je Rusija 1853. na jedva jedice, ali pobedila. I prestala je potreba za Srbima ovde. Azovsko more, Don, ovo sve tu. Šta su oni uradili? Oni su razvojačili tu granicu, kako se stručno kaže, i prebacili su Srbe, gotovo vojsku, kozake, Srbe, pukove, na Kubanj, prema Kavkazu. Vreme, novi muslimanski pritisak. I sad imam jednog prijatelja, to je mnogo interesantna stvar, on mi je poklonio ovaj mobilni telefon, on je pilot. I on je čitav život mislio da je potomak ruskog generala. Dobro. I sad, pošto leti svuda po svetu, ode on u Rostov na Donu, i uopšte na dom gde su te bile kozačke stanice, da traže svoje poreklo i kažemo ljudi tamo u muzeju, znate šta, ako ima nešto, idite na Kubanj. On ode na Kubanj i nađu tamo njegovo prezime. Op, jeste. Ispišu mu to sve, original, kopija, može da aplicira za rusko državljanstvo. Ali njegovo poreklo je srpsko. I sad on u mojim godinama, znači 60. On kapira da je njegov taj čukun deda došao iz Rusije kao beli oficir general, ali iz srpskog porekla. I tamo na Kubanju, ako nekad gledate, kucajte na internetu, ima taj ansambl neki narodni, znači igraju, pevaju, ti sa Kubanja, kao kozaci, kubanski kori. Pogledajte malo fizionomije, način kako pevaju, kako se oblače, sve će biti jasno. Idemo dalje. Ovo je jedno predavanje, se samo ponovo ilustrujem. I kratko ću reći, u 12. i 13. veku, kad je Rusija, južni krajevi, kad su došli pod vlast Mongola i Tatara, a severni plaćali danak, njihov manastir, a ne samo jedan, nego nekoliko, na Svetoj gori zapali su krajnju bedu. I srpski vladari, još pre cara Dušana, počeli su da izdržavaju ruski manastir. A od cara Dušana, to je baš bila ozbiljna pomoć. I tako je to trajalo 200 godina. Znači, srpska država do propasti i posle propasti, do doba majke Angeline u Krušedovu do 1509. brinula se o ruskim monasima i njihovom imanju na Svetoj gori. To je uvek, volim da kažem, to je jedan veliki dug koji Rusi treba da vrate. I ovo ima, to je jedna fenomenalna monografija, potpuno nepoznata, koja je 1953. objavljena u istorijskom časopisu, naravno koji niko ne čita, Radoslava Grujića, koja se zove baš ovako Ruska vlastelinstva po Srbiji u 14. i 15. veku. Ogromna bogatstva su poklonjena, to se prostira nekoliko današnjih država, čak i na Srebrenicu. U povelji kneginje Milice iz 1395. poklonjena je i Srebrenica, ruskom manastiru. Ja sam isto u jednom takvom tekstiću predložio tako neke stvari, vidjet ćete kako ko bude čitao knjige, sada ne prepričam sam sebe. Idemo dalje. E, ovo je otprilike
pretposlednja slika, ali možda najvažnija. Stalo su nas, romantične istoričare, autoktoniste, pričali nam da nemamo pojma, da ne znamo šta pričamo, ovo što ja kažem, da mi uopšte ne znamo kako su Grci govorili, kako su pisali, i da ne možemo da uzimamo zdravo za gotovo i to tako. Oni su govorili da mi ne znamo šta pričamo. Međutim, 1936. izašla jedna sjajna knjiga koja se zove Grčke povelje srpskih vladara, dva ruska autora, Bela, Solovjev i Mošin. Ovo iz te knjige. Oni su dali primere iz nekih povelja koje su izdate, pošto je srpska kancelarija carska i posle despotska, kad izbaci povelju na grčkom, izbaci povelju na srpskom. Dvojezično je sve izlazilo. Zašto? Zato što je, recimo, manastir ima grčke monahe, ali imanja su naseljena Srbima. I dolazimo u ovu priču, što ću držati opet jedno lepo dana predavanje, da u Trakiji i u Makedoniji do 1922. godine uopšte nisu živjeli Grci, nego su živjeli Srbi. To je poenta. I evo sad primer kako u srednjem veku, radi se o 14. veku, kako su Grci pisali notorne srpske reči. Evo recimo Zagorje. To možemo da pročitamo. Zagorje, mala je deformacija. Tumbe, nešto se lomatalo. Dobro, može to da prođe. Tompan, ok, idemo dalje. Singari ili sungari. I to nekako prolazi. Ali sad kako vidite, kako se spuštamo dole, sve je gore i gore. Maleš skom. Malestas. Ali ovo najviše volim. Strežiško. Pazite, javni grki. Nemaju uopšte glas ž. Nemaju glas š, treba da zapišu moč. Pa kao master. A vi pokušite da pročitate, ja ne mogu. Ne znam šta piše. A pogledajte ovo. Srpčišta, ovde je greška, treba je ovako. Ali nema veze, pošto ovo je N, neizgovorljivo između ova dva glasa. Srpčišta, tripiste. To je vrlo bitno. Zato što je Laonik Halkokodil rekao, Srbi su narod najstariji, to pouzdano znam, a govori o tri banom. Jer ako nisi u mogućnosti da napišeš početnu SR grupu, a nemaš slovo š, nemaš slovo i glas č, ti izmišljaš. I onda je tako nastalo tripisten. I ovo je isto fenomen. Trližskog. Mi možemo to da izgovorimo, Grk. Nema šanse. Tu piše nešto. Trilisiju. Trilisiju? Majke ti. E se zamislite situaciju starog veka. Promena pisma nije velika. Grčka azbuka je prosta. Ona je imala 21-22 znaka za glasove. I još dodatih iz drugih naroda i jezika slova za brojne vrednosti. Pošto su ređali jedinice, desetice, stotice. I onda, pošto grčka azbuka ima 21 ili 22 do 24 znaka za glasove, u najboljem slučaju 3 put 9, 27, fali još 3. I onda su ubacivali iz drugih naroda, drugih jezika, znake. Eto, da vidimo šta je sledeća slika. Evo, ovo je jedan primer najprostiji. Imamo stari srpski izraz hl ili hum za zemlju uopšte.
Hill, englesko. Ispupčena zemlja. I hall. Udubljena zemlja. Jedino što povezuje pravo ti mogli, to je srpska reč hall. Idemo dalje. I da, ovo je posljedna slika, nadam se, ja nisam ih gledao na sat. Da vidim. Da, dobro. Latinska reč valum. Wall, englesko, zid. Od srpske reči val. Nešto, a od čega je val? Val nešto valja. I od toga dolazi latinska reč valiant. I engleska. Junak koji kad se zaleti, on ruši valja kroz redove. Nema drugog objašnjenja. Eto, ove, sad ostavili smo vremena, prostora za pitanje. Izvori koji govore već drugačije vidi istorije, Destrova hronika, Baronove vede, pomenuli ste Lalika kao Kondila. Kad si pomenuo Destrovu hroniku, ja sam nju čitao na Stavrovsku. Da, znamo da imamo, imamo Bolesnovu hroniku, imamo Kašku hroniku. To je sve kompilacija Nestorove hronike. A sad ću ti reći odmah, recimo, ponosan sam recimo baš na taj jedan nalaz, da u staroruskom tekstu se kaže veverica. Kad su plaćali danak kozarima, Rusi plaćali su veverica. A u novoruskom tekstu piše bjelka. To znači da je brown varijetet u ruskom jeziku stariji od polarnog varijeteta. A šta to dokazuje? Dokazuje da je ta Nestorova hronika ili povest drevne Rusije, kako još tačnije, da je tačna kad kaže da su Rusi došli sa Dunaja u Rusiju, Poljsku, Češku, gde nije jest bulgarska i ugarska zemlja. A u jednom trenutku proširenja Bugarske i Ugarske, oni su se sastali kod Beograda. Šumadija, Srem, Južni Banat, Južna Bačka. Odakle su otišli Rusi, Česi, Poljaci u svoje Rusije, Češke i Poljske. Ima naravno još dokaze za to. Eto, ti si nešto pitao. Moje poštovanje i divljenje za vaš rad. Danas je vrlo teško tragati za istinom, jer gomila laži je zatrpala. Istina ima neku silu koja je na kraju ipak izađe na video. E sad, mene zanima malo o Turcima, malo se pojasni neke stvari. Kako su oni to nestali? Da li su se asimilovali, ili su proterani, ili je izvršen neki genocid? Evo daću ti na primjer, sve zajedno. Daću ti primjer Srbe iz današnje Grčke. Njih je po popisu turskom s kraja 19. veka bilo 900.000, samo u Trakiji i Makedoniji govori. A ako su nastavili normalno da se razmnožavaju sledećih 30 godina, njihov broj je morao preći milion. A njih danas nema tamo uopšte. Gde su oni? Pa, trećina je pogrčena, trećina je pobijena i trećina je proterana. Oni su proterani kao Srbi u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, uglavnom se naselili u Vardarsku, današnju Makedoniju, gde su, kad su došli Titovi komesari, odmah im je skinuto ić, ostavljeno ski i ov. I to je to. I koji su to izvori? Gde su izvori? Znači imam jedan popis, dva, jedan turski, jedan francuski, koji kaže da u Solunu, recimo 1910. od 160.000 stanovnika bilo 60.000 Jevreja i 70.000 Turaka. Od tih 70.000 Turaka 90% su Turci iz Beograda, Niša, Užica, to. Jer
kao kad je bila bežanija od Ustaša i sad u poslijem ratu. Bogati ljudi su obavešteni. Normalno, kreću se u tim širim krugovima. Oni su prvi napustili, otišli, kupili lepe kuće i imanje i tako dalje. A sirotinja je došla na traktorima, jer je gledali su vesti. Tako je bilo. Eto. Gde su ti izvori sad? Koji su izvori? Ima još. Reci. Ovako, mi znamo, mislim, to je dokazivano do sada, da su rimski vladari srpskog porekla bar jedno 16, najviše, a i mnogo više, tako? Da. E, ukoliko je rimsko stanovništvo opet bilo sa našeg genetskog područja, sad me zanima šta su u stvari današnji Italijani, da li su oni uopšte potomci Rimljana ili nemaju veze s Rimljanima? Pa vidi, to se vidi kroz jezik. Ja sam dok sam još gledao televiziju pre mnogo godina, pa sam imao tri kanala, Rai, Uno, Due, Tre, i gledam sad neki kviz. I postavlja se pitanje, ima pet takmičara, ima pet odgovora ponuđenih. Već pišu odgovori na ekranu i pita, pitanje je, kaže, šta znači Amarkord? To je čuveni film. I znači u dijalektu sećam se. Pet takmičara iz pet različitih krajeva Italije, niko ne zna. Svi daju pogrešan odgovor. Zašto? Zato što pre nekih 10 ili 20 godina, to što je lako naći na Google, italijanski parlament, znači to je bilo prekjuče, doneo odluku da je službeni jezik u Italiji italijanski. Jer njihov književni jezik je jezik Toskane, tu gde su živeli Turci. Jezik Apulije, ovih dole zemalja prema Sicilima, strahovite nanose srednjevekovnog srpskog. Jer kad se bežalo iz despotovi, kad je pala Zeta, hiljade i hiljade Srba su pobegli u Italiju. Ja imam ruski rečnik, to je ovolika knjiga kad se otvori ovako, bukvalno, mapa, listate, reflekse jata. Po celom prostoru gde su istražili. Italija isto. Refleksi jata u Italiji. Znači, kako se šta izgovara. Tako da, Italijani, daću ti još jedan primer, može lako se pamti. Kazanova, osim što je bio veliki švaler i putnik i mangup, on je bio veliki naučnik i školan čovjek. I on je prvi preveo Homera na italijanski. To je 18. vek. A šta je poenta? On ga je preveo na venecijanski. I ti imaš jezike, kad ideš sa severa na jug, 10 jezika do Sicilije dole. I oni se ne razumeju. A imaš selo do sela da se ne razumeju. Zato to je moj omiljeni film Amarkord. Ljudi, gledajte, smejte se. Kad profesor uči u školi decu da govore starogrčki, da zagrizu jezik i da kažu feta, feta. Ko normalan grize jezik, molim se, kad govori. To je nenormalno. Englesko, that, that. Imamo H, ono H, N, eta, grčko. That, vita, ono, kao o neko na nekom postolju. That, to je od engleskog, that, engleskog. That, vita. To je kao pravilno izgovaranje. To samo znači da nešto nije u redu. Eto, što se tiče italijanskog jezika, to je prosto. Mavro Orbi, kad je preveo i preporučio tu knjigu, Kraljevstvo Slovena ili Venja od Jugoslavije, kad je preveo, kad je napisao, to on je napisao na tom toskanskom dijalektu. I to kad čitate, to je savremeni italijanski jezik. I vi u stvari vidite da je u stvari italijanski jezik onaj jezik 17. veka koji se govorio, pisao u Italiji kod školovanih ljudi. U Toskani. Ovo sve drugo nije italijanski jezik. Eto. Ili ima još nešto? Izvolite. Da li je tačno, pošto svi znamo da se Goethe zaprepastio kad je od Vuka saznao za one epske pesme i to, da je rekao
da posle Ilijade i Odiseje nema pandana do tih pesama, jer Grci, koliko ja znam, nemaju tradiciju narodnog stvaralaštva kao što je kod Srba od uvek bilo. Ne znam šta mislim. Da vam kažem, to su sve izmišljene stare priče, bajke, mi smo se nagutali tih bajki. Jer, vidite, kod prepisivanja, uvek postoji greška. Kao što ste videli tamo na onom primeru, izašla je N, staro srpsko N, kao, da kažem, latinično N, a u stvari radi se u slovu I. Ali to se vidi odmah da je greška, jer je neizgovorljivo. Ali, kad se prepisuje, greši se. Zato su stari Kelti, Bardi, Srbi i tako dalje, sve imali usmenu tradiciju i stihovanju. Teško ćeš da pogrešiš u stihovanju, jer ćeš izgubiti rimu. Ako bilo šta promeniš u kratkoći dužini sloga, ili ti izleti jedan glas, ti više nemaš rimu. Uz gusle i ima ono ženske, muške gusle i tako dalje. Tako da je ta rima vrlo bitna stvar i sve je bilo usmeno. Ali šta je poenta, zašto je naša toliko kvalitetna, naša epska i lirska književnost deseteračka? Zato što smo imali toliko razvijenu pisanu književnost, da je to danas neshvatljivo. Ja sam igrom slučaja srećnog imao sreću da radim diplomski rad kod pokojnog profesora Dimitrija Bogdanovića sa temom Srpski rukopisi Kosova i Metohije. Znate koliki je bio minimalni broj srpskih rukopisnih knjiga na Kosovu i Metohiji kroz srednji vek? Samo na tom prostoru. Najminimalniji broj, 8000. Da ne govorim o optimalnom broju i nekom maskom. Pazite, to je samo na ovaj rom koji zovemo Kosovo i Metohija. Znači, Kosovo i Metohija, Drenica, Novobrdska kriva reka, Prizrenski kraj, Ibarski Kolašin lab, malo Kosovo i to. Znači, jedan mali prostor. I taj mali prostor imao je jezičku podelu na ekavsko i ekavsko. Jer s one strane, kad se spusti u Metohiju, govori se ekavski i piše se ekavski. A Kosovskoj kotlini, koja je 84 km dugačka, 30 km široka, ekavski. Jer to je ta moravsko-vardarska linija koja ide skroz u severni Banat gore, gde se govori ekavski. O tome su pisali naši lingvisti, ali nažalost, gde su pali naši lingvisti, kad sam pomenuo ove, da kažem, izgovore dijalekta? Što su pustili plaćenici Akademije nauka da ikavski jezik, koji je izvorno srpski, ne pripada više srpskom jeziku. Dubrovačka književnost je srpska. Bosanske povelje srpskih vladara, sve su pisane srpskim jezikom, srpskom ćirilicom, ikavski. Ali onda to više nisu, i onda su se naši ljudi tako dalje, videći. Ne znam da ste bili u prilici, skoro pre nekoliko godina izašla knjiga Srpska filozofija, od Žunića, koji je istražio po arhivama i tvrdi da su Srbi u srednjem veku vrhunski bili, naravno, na elita, u filozofiji, u književnosti, u svemu ovo što vi pričate. U vrhu, u svemu bili, da je bila u Carigradu jedna bolnica ogromna, srpska, gde su monasi išli tamo vamo, pa tu šta ja znam ako treba. E, tu je bila škola gde se učila filozofija, aritmetika i sve od carigradskih profesora. I da su bili vrh, kaže, Sveti Sava nije bio filozof, ali je izuzetno bio filozofski učen i pravno i sve zakonno pravilo i pravno. Ja, kažem, to je već, da kažem, pozni period, to što govorite to. Ovaj, car Dušan, kad je izbegao s ocem od kralja Milutina, sklonio se u Carigrad kao dete i tamo je završio tu grčku školu. Dakle, on perfektno pisao i čitao grčki jezik, potpisivao se na grčkim poveljama kao Vasilevs Stefan Dušan, a na srpskim car. Znači, mi smo imali u primere, i sada postoje rukopisne knjige sačuvane, recimo iz Prizrenske te radionice, gde imate 16 različitih rukopisa u jednom jevanđelju. Znači da je bila verovatno učionica
da su đaci ili dijaci i monasi, kogod je bio, da je svaki pisao svoju deonicu nekoliko poglavlja iz Evanđelja, koje je znao čak i na pamet, verovatno. I pisao, onda se to sastavljalo u jednu knjigu. I se zamislite, kad čovek sam piše, prepisuje Evanđelje, proračun je kad se radi na pergamentu sa iluminacijama, znači ukrasima, da treba 6 meseci da napiše tim ustavom lepim i tim srpskim pismom 13. i 14. veka. A ovde je, znači, proces bio ubrzan, jer su ljudi radili to kao na traci. Zbog skriptorijum, brate, su bili. A da. Su dve radionice velike, s jedne strane su prevodioci, koji rade u toj ranoj fazi Svetoga Save, gde oni prevode bogoslužbene knjige, još uvijek imamo knjige na grčkom jeziku. S druge strane su prepisivače, Nukare i gore, ogroman objekat koji je dvospratni, sačuvan skoro do početka drugog sprata, recimo za 30 do 40 ljudi je to bilo mesto, gde su radili, jer Sava sve ono što je uradio bez takve pomoći ne bi mogao nikad da učini. Znači, to su bile radionice, kao što se rekao, fabrike skoro. Nego jedno pitanje je teško za tebe. Pošto sve što si pričao, to je strašno veliko učeno i meni su hiljada asocijacija prolazio po zdravo, malo znam i nešto od toga. Kaži ti nama, ko su najveći zlotvori naše istoriografije? 2 tačke, po 10. Po 10? Ja, 10, mislim, ne treba više. Na hiljadu. Pa, kako bi ti rekao, naš... Ne znamo dakle da počne. Početak. Pa ne, početak je mnogo daleko. Ali, ajde da počnemo od Beneskog kongresa. Ajde. Tu su, potpisane mnoge tajne konvencije, a pošto su tajne, one i ne postoje, i verovatno, taj papir nigde i ne postoji. Da se više neće pominjati to carstvo Dušanovo i tako. I onda su se pojavili, nažalost moram da kažem, istoričari koji se bavili srednjim vekom, koji su to upropastili. Ima interesantna stvar, pošto svi ljudi sve znamo. I skrenuo mi pažnju jedan čovjek da uzmemo, na primjer, Konstantina Jiričeka. Konstantin Jiriček je napisao istoriju Srba na nemačkom jeziku. Za potrebe Austrije. Pristojno je bilo. Ali kad se ona pisala na srpskom, ona je malo prilagođena za Srbe, da se mnogo ne pogorde. To je interesantno. Ali otac Konstantina Jiričeka je, da li sin Šafarik, koji je genij. Šafarik je genij, jedan od, ja ne znam, patrijarha slavistike. Njegova ta etimologija, ja sam strahovito mnogo naučio od Šafarika. Evo, samo da kažem nešto o Šafariku. Od čega dolazi ta izraelska reč šekel? Od srpske reči staklo. Jer se na Orijentu trgovalo čiribarima i stakličima. Monete su, novci, su se pojavili kasno. Tek u 8. veku, negde 7. 8. veku pre naše ere. To bilo nešto bez veze. Više komadići srebra nego što je bio pravi novac. A kako nastaje čilibar? Što smola teče, pa se teče i stekne, odnosno stegne. I to je staklo. Šafarik je to dao direktno da je to iz srpskog jezika. Unuk takvoga čoveka, a njegov sin primi plemstvo, dobije sve što je potrebno i proizvede Jiriček. Okretanje. Od prave nauke ka nekoj prilagođeni. A posle se to seckalo dalje. Tako da, pa, ja sam evo počeo sam od Jiričeka koji je kao alfa i omega za naše dalje istoričare. Ne znam šta bi ti rekao. To je po meni Ćorović. Šta je radio Vladimir Ćorović? Plivo na Jiričeku. Pre njega onaj Ilarion Ruvarac.
Sad se razni ludaci pozivaju na tog Ilariona Ruvarca, kao da je on neka referentna faca za bilo šta. I onda dolazimo do današnjeg vremena, 20. vek, totalni sunovrat, kad si imao Đilasa i Oskara Davića, koji su određivali ko će da bude, ti ćeš da budeš pisac, ti nećeš. Tebe ćemo da ubijemo, ti ćeš da živiš. Ti ćeš da budeš glumac, ti nećeš, tebe ćemo da ubijemo. I to je bila srpska kultura u jugoslovenskom okviru posle Drugog svetskog rata. I onda smo dobili velike pisce, znaš već tu priču, očeve nacije, tako dalje, čija su dela pisali neki ljudi u zatvoru ili ko zna gde da bi ostali živi. U sadašnjoj situaciji? Pa, u sadašnjoj situaciji razvukao sam od 45. kad su došli komunisti na vlast. Ne, zvučilo kao da danas... Pa ima, da, počela je seča najstrašnija 45. Jer evo sad se spominje spaljivanje tih arhiva, dokumenata i tako dalje. Ono groblje u Makedoniji, to samo mi stiže, to sad od raznih ljudi na Viber. Čovek se prezivao na Ić, a žena mu umrla na ski. Ili čerka. Da, niko ne pomenuo. Treba se samo da pripremu stvar. Ne znam koliko ljudi znaju to je skoriji podatak izbivao. Znate li koliko su Nemci 1941. godine arhivske građe odneli iz Srbije? Vagoni su. Ali koliko? Pa, 40 vagona. 40 vagona arhivske građe. Znate li ljudi šta je to papir? E sad, zašto? Pitanje, zašto? Da bi se, znači da bi proučili Nemci, pošto Nemci je sistematičan narod, da prouče sve te naše arhive i da nađe dokaz da su Srbi krivi za Prvi svetski rat. A ukoliko ga ne nađe, da se podmetnu falsifikati, pa će jednog dana to, jel, na osnovu konvencije međunarodnih, ta arhivska građa da se nađe, a onda će da se nađe, jel, i narodni heroji, odnosno naše ulizice koje će te papire da otkriju i tako dalje. E, izvini sad, samo da ne zaboravim, mlađi se sačekam. Ima knjiga, pisao je on, imao je svoje umetničko pisačko ime Marambo. O tome je pisao. I on je bio i dramski pisac. I tu je sve lepo čovjek opisao taksativno. Ali, ja šetam kući s jednim čovekom, to bilo davno. A konto toga, a koji su vaši izvori kao? Evo sad ću ti kažem koji su moji izvori. Šetam kuće, pitan ga šta ti radiš, pa kaže ja sam udbaš u penziji. Dobro. Čime si se bavio? Pa pisao sam lažna dosijeja. Kako? Pa kaže ima ovako jedna kasa i u njoj, na njoj piše 1957. godina. U njoj je pisaća mašina iz 1957. mastilo, trake, papir, sve, pečati. Uzmem lepo to. Uzmem dokument iz te godine, drugi, malo vidim jezik, šablon, caka, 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 i napišem, pa pečatiram, potpišem i stavim u fasciklu, da neko pronađe. To je upravo to što, zato sam ti prekino, to je taj fazor. Nemci nam odvezu desetine vagona, ne samo iz Beograda, iz Novog Sada, odavde, odande, odvezu u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. Ono što je ostalo su pokupili onom metlicom. Ovo su lopatama nosili. I sada neki naš vajni naučnik dođe u Bečki arhiv i kao vidi, kaže, ovaj je radio za Gestapo. Jer tamo sve ima, piše lepo. Ima svedoka, ja sam imam u politici pročito da koji su tvrdili da su Nemci iz Narodne biblioteke iz podruma danima iznosili kamionima materijal. Pa ne, ne, ne. To sam ja čitao u politici. Ne, ne, ne. Ja sam tu prosto sad, ne znam, to se zvalo, da vam kažem, ako mislimo na ono što zovemo Narodna biblioteka, to se zvalo Gradska biblioteka. Vidi se po pečatima na knjigama koje su bile date na čitanje.
Ove druge su verovatno izgorele. Kako? Verovatno je bila fosforna bomba jedna ili više. Meni su pričali stari Beograđani da je pala na krov jedna. Ali kako se vatra spustila dole, ne znam to. Prosite, pošto nema knjiga da se kupi, ali ovo me što se predavali. Samo se o tome radi.